Posle godinu i po od poplava u Obrenovcu ponovo radi odeljenje za dijalizu. 50 pacijenata više ne mora da svakog drugog dana putuje na terapiju u Beograd. Njihovo lečenje obavljaće se u mnogo boljim uslovima nego ranije. Na današnji dan smo se vratili u situaciju koja je bila dan pre poplava. Znači sve ono što je funkcionisalo i što je radilo pre poplava, danas smo na tom nivou, s tim što sada ovo sve što je urađeno je mnogo bolje i lepše izgleda i funkcionalnije i imaće sigurno bolje rezultate. Kapacitet centra za dijalizu u Obrenovcu je 60 pacijenata. Objekat od oko 250 kvadrata opremljen je po najvišim evropskim standardima, a obnovu je finansirala vlada Norveške. Impresivno je sve što je urađeno u obnovi posle poplava i drago mi je što je moja vlada pomogla Srbiji. Pomoć će, nadam se, omogućiti bolje uslove za lečenje pacijenata. Rekonstrukcijom odeljenja za hemodijalizu završena je obnova zdravstvenih objekata u Obrenovcu. Ono što je nama veoma značajno je i obnova, odnosno dalje proširenje doma zdravlja u Obrenovcu. Mi ćemo kao grad investirati 7,5 miliona dinara sledeće godine, kako bi se izgradilo još jedno krilo, kako bi se proširili ti kapaciteti u domenu opšte prakse i hitne pomoći i Dom zdravlja Obrenovac bio u potpunosti opremljen sa kapacitetima koji su neophodni da služe svim građanima Obrenovca. Obnova zdravstvenih objekata i pomoć najtežim bolesnicima kruna je obnove u Obrenovcu, kaže predsednik opštine Miroslav Čučković. Navodeći da je zaštita od poplava ključna, Čučković je rekao da je Institut Jaroslav Černi izradio preliminarnu studiju za zaštitu Kolubarskog sliva da se poplave ne bi ponovile.